Kaže, nosi jaknu zato što mu lepo stoji. Brzo spava. I jeste. Dobro, jeste. Dobro, a? Evo, sve je proteklo najbolje vreme. Dobro jutro. Dobro jutro. Zlatko, da prebacim ja ono što mi je pozadno. Dobar dan i bolje. Koliko ima deponije? Regionalnih ima 7. 7 je bilo državno ili kako? Bilo je prvijet. Sad je to je. I dole ima jedan u put. Pa ne, nego i veća potrošnja goriva i kaptura. Cena nam je 12 eura, imate cenu